Društvo novinara Niša drugi put dolazi u Vranje i to povodom teme egzistencije i umrežavanja lokalnih medija na jugoistoku Srbije. Redakcije su male, ljudi rade različite poslove, puno terena ima nekada tokom dana. Danas svi radimo sve, jako je teško držati se, para nema, sve je manje novca. Ne znam kakva je situacija u drugim medijima ovde, to je sada priča vezana za saradnju sa kolegama, ali koliko smo mi shvatili, državne institucije nemaju previše razumevanja to što smo i mi poslovali u tim otežanim okolnostima. To je zapravo naš cilj, da razmenimo iskustva, da svi zajedno negde popričamo o tome i vidimo šta nam je činiti zajednički. Jer svi ti mediji na jugu Srbije, činjenica je da se nalaze u malo, kako kažem, težem položaju u odnosu na medije koje su bliže Beogradu. Mi, naravno, nećemo ojačati medije na ovim radionici i nećemo rešiti krizu nakon ove druge, ali se nadamo da ćemo makar malo da približimo stavove i da će makar malo da nam nešto bude jasnije kako da preživimo ova vremena. Lokalna samouprava, kompletno rukovodstvo na čelu sa gradonačelnikom dr. Slobodanom Milenkovićem je uvek na raspolaganju i spremna za saradnju kada su mediji u pitanju. Društvo novinara Niša će u narednom periodu realizovati projekat na temu jačanje kapaciteta medija na jugu Srbije u cilju podizanja svesti o tome koliko su novinari izloženi kriznim situacijama, ali i bolje pozicije u budućnosti.